Korisnici društvenih mreža su opsednuti snimkom na kojem se vide dva momka koje sede na vrhu pilona Mosta na Adi. Tačnije, evo pogledajte, tačnije to je negde oko 200 metara visine. E sad, komentari su različiti. Svaka čast, brate. Pa onda ima, kaže, da sam vam ja majka, dobili bi vi par. Jer bilo je toga, jeste? Bilo. Jeste, da. Šamara, samo da siđete. A šta se krije iz ovog snimka? Kako su momci uspeli da uđu i popnu se na vrh? Da li su svesni opasnosti u kojoj su bili? I kako su uopšte došli da rizikuju svoj život? O tome razgovaram sa Markom Čolakovićem. Pratioci ga obično na YouTube-u i na ostalim društvenim mrežama znaju kao Kreso. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje vas našao. Si dobro, Marko? Ja sam. Jesi, da. Šta uglavnom pitaju posle ovog snimka koji se javio pre par dana, ali tako? Da, da, da. Na društvenim mrežama. Jer prvo pitaju da li si imao strah ili kako si se popeo? Pa naravno pitaju kako sam se popeo do tamo, da li oni, zato što hoće i oni da popnu se. Nažalost, moram da ih razočaram, nije tako lako. Nije tako lako. Nije tako lako doći. Ajde da vidimo, ajde da vidimo da li nije lako. Dok ti ja pričamo, dobro. Naša Katarina, koleginica Katarina, se nalazi trenutno kod ovog pilona, Mosta na Adi. I Katarina, da li se čujemo? Pre svega, dobar dan. Dobar dan, čujemo se. Ti ćeš pokušati ne da se popneš na pilon koji je 200 metara, pretpostavljam da bi to trebalo više sati, pitaću i Marka koliko je to trajalo penjanje, nego da nađeš ulaz na ovoj građevini. Tako je, naravno, pokušat ću da pronađem ulaz, ja se nikad ne bih popela. Sigurna sam u to, prvo zbog svojih roditelja, drugo i zbog straha od visine. Trenutno se nalazimo ispod mosta i pretpostavljam da su ovo vrata u koje može da se, preko kojih može da se uđe u pilon. Vrata su zaključana. Ja sam proverila, naravno, i pre nego što smo se uključili. Imaju još jedna vrata, pokušat ću i ta vrata. Naravno, ta vrata su katancem zaključana. Katanac je jako dobar. Zaključano je, ne može da se uđe. Tako da ono što Dejane i ja mogu da uradim jeste da se popnem u stepenice i da vidim da li postoji neki ulaz gore, jer verovatno ovi momci nisu obijali ova vrata. Tako da penjemo se gore u stepenice i vidimo se za nekih minut i po. Katarina, ako nema žita protiv, ti ćeš biti non stop u kadru, zajedno sa svojim kolegom, izvinjamo se gledalcima, ako može na trenutak zastane taj snimak. Sad ćete vidjeti Katarinu veoma brzo. Marko, ajmo prvo redom. Odakle ta želja? I stvari, čime se ti baviš kad je u pitanju YouTube i te društvene mreže? Šta radiš u stvari? Pa pretežno snimam te videe za YouTube, ali uglavnom to je fokusirano sam na to urbano istraživanje u koje ujedno ispada, eto, recimo, dolar penjanja te neke zgrade, mada je to opet nekako po strani, ali eto, igram slučaja. Šta znači urbano istraživanje? To me interesuje. Pa istraživanje urbanog prostora, znači, uglavnom građevine koje su napuštene, koje je čovek sagradio ili, recimo, penjanje na zgrade. Gde si se bio? Mi čak imamo i neke snimke koje ćemo pogledati dokom razgovora. Gde si sve penjao i gde si sve bio? Recimo, peo sam se isto na istočnu, na zapadnu kapiju. Sve su to bili, neki su bile ovrašćeni ulazci, tako da ništa nisam obijao. Ne, sasvim je to, da li je propust drugih, da li je propust... Čekaj, ovdje kad si bio na ovom pilonu, ja namjerno ti nisam pitao gde ste ušli, pretpostavljam da to nećeš otkriti. Naravno, to je ipak tajna, da ne bi mnogi drugi pokušavali tako nešto. Ali mi imamo specijalca Katarinu koja će pokušati da pronađe taj ulaz i da pokaže gledalcima, evo smeje se Katarina, nije ni malo lako, čuje me sve vreme, ali Katarina je prošla specijalnu obuku specijalnih antiterorističkih jedinica i doktora Filuda. Tako da će pokušati da nađe. Ali kako je to izgledalo penjati se na građevinu od 200 metara visine?
Pa izgledalo je poprilično naporno, nije to ni malo lako u cugu da se popne na 200 metara. Kako to što izgleda iznutra, kako, ili ima stepenice neke? Imaju, do nekog dela su stepenice, posle od tog dalje dela, kak višem delu, imaju merdevine, tako da čak ni te stepenice, koliko god zvuči da je lakše se popeti u stepenicu, uopšte nije lako. Znači, mislim, zamislite, to je neka... A kaži mi, gde onda se otvori poklopac gore? Dobro. Pazi, vi ste nešto uradili što Discovery nije snimio. Da, znam. Discovery negde do 100 metara ili 100 i nekog snimao. Da. I to pustio kao u onoj emisiji Velike građevine. A vi ste izašli skroz gore, vas dvojica. Da. Ne pitam namerno za ime drugara. Ili krijemo ili ne krijemo? Po kako god, mislim. Nema potrebe. Zove, ajde. Ajde, dobro, ajde da budemo reći malo. Ćemo. Dobro. I otvarate poklopac. Dobro. I vidim da se držite za gromobran. Da. Jel ti bilo strah da izađeš gori i da sedneš? Pa nije me bilo strah, kao što sam mi rekao, već se bavim time, tako da mi nije nešto strano to, niti je to bi izgledalo toliko opasno kao što ljudima sa strane izgleda opasno. Jer... Ali što to radiš? Pa to je neka lična moja satisfakcija, znači nije da bi ja sad zgrnuo neke lajkove ili tako nešto, kao što isto mnogi pišu. Znači, uglavnom je to, eto, moje neko zadovoljstvo, zašto, eto, to uzbuđenje, taj adrenalin koji proradi u tom trenutku i svašta još nešto. Ma, malo sam primetio da su vam se tresle ruke, odnosno tebi. Zapravo nisu mi se tresle ruke, nego to je samo udar vetra, pošto je sa te strane duvao vetar. Duvao vetar, a kaži mi, je se pomera malo pilon? Pa, recimo, kada prođe tramvaj, zna malo da se osete te vibracije na vrhu pilona, ali nije ništa strašno, mislim. Šta su rekli tvoji roditelji? Jesu videli snimak? Nisu, upravo gledaju. Upravo gledaju? Da, upravo gledaju. Je, bilo bi lepo kad bi mogli da ih uključimo telefonski, pa da vidimo šta kažu ove roditelji. Jo, bolje ne, to... Bolje ne, dobro, da. Ovaj, Katarina, da li me čuješ, Katarina, da vidimo šta se dešava sad, Katarina, gde si? Dene, čujem te, evo, popeli smo se skroz gore. Ono što bih napomenula jeste, nije da se plašim, ali ne bih dovodila u opasnost i svog kolegu snimatelja i sebe, jer ovde konstantno prolaze automobili, tako da ja ne znam kako su ti momci uopšte ovo prešli i pretrčali. Ono što sam ja primetila jeste da na ova dva pilona nema nikakvih vrata. Mi smo bili i na drugoj strani, tako da sam proverila i sa druge strane. Jedino što može da bude jeste da su oni ušli kroz ona dva prozora gore. Ti prozori su, pretpostavljamo, od aluminijuma ili nečega, može da se otvori i te veličine su da može čovek da uđe kroz to. Ali kad reci mi, koja je to visina? Koja je to visina, Katarina? Tih prozora? Pa visina je da mogu jedne merdevine malo već. Nisu merdevine nosili. Opcija je da su stavili merdevine do tog prozora i da su ušli kroz to prozorče metalno. To prozorče metalno može, verovatno, sa nekim alatom, šrastigerom da se to skine i da se uđe kroz to. Ma nisu, ma ne, evo, ne, evo sad kaže Marko da nije, da, nema, kaže nisu nosili merdevine. Ne, ne, ne. Pa nisu nosili merdevine. Previše komplikovano bilo. Ma ne, ma ne. Ovo, kao da je kao Houdini, da je ovaj... Možda postoji nešto... Kao da je fotomontaža, da. Na zemlji. Da, ajde još malo tu pogledaj. Marko, ovaj... Možda malo po režiji, možda pokaži te neke urbane građevine. Da, da, da. Da pogledamo. Obilo si, ti kažeš, to je tvoja, ti to voliš. Da. Ali nije za ono što se kaže, za lajk i za pratioce, ali ovaj pregled... ovoga pilona je pogledalo veliki broj ljudi. Po preko 100.000 sigurno. Posle emisije to će biti sigurno i milione. Ali ja sam vidio na Instagramu da ti imaš preko 100.000 pratilaca na YouTube-u. Da. I to si se zahvalio svima. I to nešto znači. Pa, znači, pretpostavljam da i finansijski znači. Pa sad, finansijski, opet kažem vam, imam regularan posao, tako da mi to opet dođe kao sa strane neka kinta koju mogu da zaradim. Gde je ovo? To je viskoza u Loznici koja je napuštena već godinama. I vi ste ušli, odnosno ti ste ušli? Da, zato što nije uopšte obezbeđen prostor, može da uđe ko hoće. Jer ti možeš sad s ove tačke da apeluješ na klince koje te prate, a imaš veliki broj pratilaca. Da ne rade to. Naravno, zato ja idem tamo da ne bi neko drugi ulazio i da bi videli
šta zapravo ima tamo, jer mnoge... A šta ima tamo, reci mi šta ima? Pa ima, ima, recimo, negde imaju neke zapuštene mašine, negde ima svašta što nekog zanima, a recimo nema, niti ima prilike, niti želi da rizikuje da bi išao u takva mesta, jednostavno zbog strahova da nekog tamo nema, da ga neko ne napadne. Ti si odlično ovde pripremljen, vidim da imate i dron. Da, imate, da, da. Imate kamere koje nosite sa sobom. A, kaži mi, ovo si ti, je li tako? Da, to sam ja. Na krovu? Da, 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 na krovu je. Ne... Su super, sad roditelji, verovatno, ni ovo nisu videli, a? Pa ne znam, možda je ovo otac, pošto otac više prati šta radi. A kaži mi, bili ste ovde na Novom Beogradu IMT? Da. Kakva je tu situacija? Situacija je da je to oguljeno do kože, tu nema ništa potpuno, samo prazne te neke hale, prostorije. Mislim, jedno jako lepo iskustvo što se mene tiče ovako, da obiđem ceo taj prostor, jer je zapravo jako ogroman. Čak nisam, ja mislim, ni do kraja ga obišao koliko je to veliko. A kaži mi, šta je sledeće što ćeš raditi? Hoćeš nam otkriti? Šta sad istražuješ? Pa, ne bi baš da otkrivam. Nek me zaprate na... Pa moramo da se pripremimo dobro i da ovi ljudi koji možda su zaduženi za ove objekte, da te pozovu možda i da se posavetuju, da vide kako ćeš ući dalje, kao Houdini. Katarina! Katarina, da li se čujemo, da li se vidimo? Molim. Tu sam. Je li ima još nešto da si pronašla gde bi mogo da... Gde je Marko moguće da je ušao? Pa nisam. Ja zaista nisam ništa pronašla. Može da bude nešto možda u podnožju pilona, ali zaista nisam ništa našla. Ništa tvoje. Baš sam onako malo zbunjena, iskreno. I ja isto, da. Ne bih ovo savjetovala nikome. Ništa od tvoje obuke. Da, morat će Marko to obučava, ne SAS ili neke druge antiterorističke jedinice. Neka, hvala, ja svojim roditeljima ne bih nikad priredila to. Okej, poštoj, hvala ti Katarina Milova, Katarina Manolić, ali ti nam nećeš otkriti. Ali pretpostavljam da ljudi koji su nadležni za ovaj most, koji je vrlo bitan i naravno, pogotovo kad je bezbednost u pitanju, ne samo vas koji želite da uđete, kad si ušao unutra, to hoću da te pitam, je li bilo možda obeležja da je već neko ulazio pre tebe? Da, ulazili su uglavnom ljudi koji crtaju grafite, tako da nije sad da sam ja baš prvi koji je ulazio tu. Tako da, eto. Naravno, nikog obeležja nije bilo da, ali bilo da je zabranjen ulazak. Ali nema obeležja da je zabranjen ulazak? Ne, ne, potpuno... Što znači nisi kršio zakon? Pa u neku, ja mislim da nisam. Dobro, a kaže mi se, veći strah imao sad od u studiju ili kad si se penjao na 200 metara? Pa ne znam, kod vas je Boga mi je visoko ovaj prostor. Visoko, da. Da, znači je bilo malo zreka. Pre svega, mnogo ti hvala. Hvala i vama to. Što si došao i podelio ovo sa nama. Obično ljudi koji to rade ne žele da se slikaju, ali ne znam, verovatno da imaš poverenja ne samo mene, nego u celu ekipu. Želim da ne traumiraš više svoje roditelje. Da ne budeš baš primjer svim ostalim klincima da ovo rade, to ti želim. Da. Mi smo malo se raspitivali i u Skupštini grada kakva je procedura uopšte, ko vodi računa o ovim objektima, pogotovo kad je most na Adi u pitanju, pa ćemo mi da čujemo naše koleginice Branke Lasković. Branka, pre svega dobar dan, i ti se nalaziš na nekoj napuštenoj građevini, urbanoj, i to negde... ako se ne varam, kod nas u komšiluku u televiziji. Jeste, Deki, evo nas u Zemunu, a mislim da svako ko želi da pronađe neki napušteni objekat, da to stvarno nije teško pronaći u Beogradu, jer ih ima dosta. Što se tiče pristupa, moji kolega i ja smo došli kolima vrlo lako do ove lokacije, a možeš da vidiš i za mene, ukoliko bismo mi sada nastavili da hodamo nekih 5 minuta, došli bismo do napuštene zgrade i, kako kažu ovde meštani, ta zgrada sigurno napuštena stoji već ovde 20 godina, ali mi nećemo ići tamo da ne bismo davali primer drugoj, odnosno omladini i deci, a nažalost smo bili i sami svedoci i radili smo često kada se deca i penju i na vagone i na vozi i odlaze železničku stanicu, gde je nažalost bilo i smrtnih ishoda. Deki, pitao si me takođe i u najavi šta kažu nadležni iz grada Beograda. Ja sam ih svakako kontaktirala, slala sam im saopštenje, pa evo sada ću i pročitati njihovo saopštenje iz javnog preduzeća.
preduzeća Putevi Beograd odgovorili su sledeće. Most Nadi je dobio upotrebnu dozvolu 2019. godine i predat je na održavanje Sekretarijatu za saobraćaj Putevima Beograd i Beograd Putu 21. maja 2020. godine. U postupku izdavanja upotrebne dozvole proverene su sve zakonske procedure koje je trebalo ispuniti prilikom izdavanja istih. Putevi Beograda su uočili potrebu zaštite objekta zbog ranijih učestalih krađa na sličnim objektima i zato su planirali nabavku sistema za protivprovalnu zaštitu. Takođe su napomenuli da su projektom definisana i izvedena vrata na ulazu u mostu bila uredno obezbeđena i zaključana i da je ulazak izveden neovlašćeno i nasilno od strane neovlašćenih lica. Tako da, Deki, ja zaista se nadam, imali smo već prilike da čujemo i tvog gosta u studiju, a ja se zaista nadam da druga deca, tinejdžeri, da im neće padati nešto ovako na pamet, jer za dobru sliku i za dobar kadar zaista nije vredno rizikovati život i bezbednost zdravlja kako i sebe, tako i drugih ljudi. Jeste, Branka, to si u pravu, ali s druge strane, svi ti objekti moraju da budu dobro zaštićeni. Pre svega, taj ulaz mora da ima sigurnosnu kameru, to je pod brojem jedan, ne jednu, nego više. I, i da stoje neki natpisi. Ovako, samo potkrepljuje neku želju da se uđe u takve objekte, baš kao i taj što je iza tebe, ali pa ti kažem, Marka, taj objekat ne privlači, odmah ti kažem. Tako da, ništa od posete. Marko, hvala Branka, mnogo ti hvala. Vodi računa. Vodit ću, hvala. Pa nema, molite, nemoj da crvenim pred roditeljima ovde. I prodati, kažem, odmah u startu, kad sam pogledao taj snimak sa pilona, ja sam mislio da su ljudi vezani, da su ljudi profesionalci. Šta ti radiš privatno, inače? Pa radim u jednoj pekari ovde u Beogradu, tako da, eto, to mi je taj stalan posao, da kažem. Okej. Hvala ti mnogo na ovome. Nadležne službe, eto, čuli ste, obezbedite taj ulaz koji, eto, mi nismo pronašli, a nadam se da vi znate o kom se ulazu radi i da ne pade na pamet nikome, pogotovo klincima, mlađima, maloletnicima i starijima, da ne prilaze, uopšte ne prilaze ovom mostu.